Danas je slava u selu. Domaćine! Srećna mi slava, pomoć Bog. Kod Radenka Vujetića ja sam bio Dolibaša. To je važan gost. Onaj sa kojim gazda seče krsni hleb. Dolibaša sedi na čelo stola. A Bog da dogodine dođe i još Taj komad daješ domaćici. Evo domaćici. Yes. Ovdje se slavi na stari način. Mirno, dostojanstveno. Samo da vas pozdravim. Stojite dobro. Srećna slava domaćine. Opa! Ognjeno je došao brat sa porodicom, sestra, zet i unuke. Na ulazu svaki gost se prekrsti ispred prikanje. Uzima se kašika nesamlevenog žita i gutljaj crnog vina. Čašaš se doliva posle svakog gutlja i kaže se za decu koja rastu. Slave na selu traju od jutra od 9 sati. Retko ko na selu ostaje na slavi do kasno u noć. Već bili gosti pa polako otišli. Odlo se gosti. Ajde, još jedan put. Ajde tako. Uzdravlju 100 godina slavili. Hvala. Bože daj. I svake godine vam ja došao. Bože daj. Idemo još jedan put večeras, zapalimo veliku vatru tamo pa šta bude. Dobro. Bit će dobro valjda. Ja te ne preporučio. Nemam nameru da beskonačno čekam vampira u vodenici u Zarožju. Rešio sam da ovo bude moj posljednji pokušaj. I rešio sam da izdržim i ostanem do svitanja. Do vodenice su me dopratili Radosav, Cvetko i Novak Vujetić. Već sam se odomaćio u selu i više njih se ponudilo da mi pravi društvo. Vodenica je odmah oživela. Novak je donao jabuke i krompir, a bilo je nešto rakije. Tako su nekad i vodeničari radili. Živeli. Ajde. Evo ga. Živeli. Pa noćeno sam ja ovdje koliko puta, ne znam, ni broja nema. Ovdje i lupalo nešto, noćovi plašilo. Šta, lupalo nešto? Ja, plašilo ljude i tako, vodeničare. Mene nije plašilo nikad. O vampirima smo pričali još dugo u noć, ali došlo je vreme da ostanem sam. Ljudi su se na kraju razišli. Imaju valjda pametnija posla od čekanja vampira. Što kažu ljudi, kad ostaneš samo i onda počneš da misliš. Mange, uđi unutra, ti si mi jedini sad. Prijatelj. I snimatelj s druge strane, nas trojica ostajemo sami. Ovdje čekaj da vidim šta je s krompirima. Kako sam zašiljio ovaj glogov kolac. Sad će imati sasvim drugu namenu. Da iščeprkam ovaj krompir ispod žara. Da ga nabodem i izvučem iz žara. Mange, ne boj se. To je samo vatra. Dok je nje, mi smo spašeni. Još nikakav osjećaj straha ili bilo čega nemam. Možda je to dobro, a možda i nije. Ali sada imam ovu preokupaciju. Imam prvi problem da rešim, a to je kako da se ovaj krompir malo ohladi, bi mogao da ga pojedem. I vatra mi je sumnjiva, izgleda da će da splasne, odnosno da se gubi polako. Dok gledam Mangeta, vidim njemu se spava, znači ništa se ne dešava. Sad vidimo koliko ima sati, ja još malo će ponoći. Sve nekako u zabavi ovo, valjda će tako i da prođe. Mange, zašto ti ne ležiš? Šta se ti uznemirio? Ko je? Ko je? Šta je to? Šta je to? Ko je to? Ko je to?
Ange, ko je to? Ange? Ange? Ko je to? Ko je? Ko je? Ko je, Ange? Noć je završena i nije bilo lako prespavati ovde. Hladno je bilo, huči ovaj potok, ne da ti da zastaš. I nešto se stvarno približilo Vodenici. Da li je bio čovjek, neko ko živi iz ovih krajeva ili nešto treće, ja ne znam. Ali zaista pas je reagovao. Meni nije bilo svejedno. Da li ima vampira ili nema vampira, pitanje ostaje otvoreno. Znači, još jednom, nemojte me pitati ima li u Srbiji vampira. Ne znam, nisam ga video, nisam ga čuo. Ako tražite bolji odgovor, Vodenica u Zaražju ostaje tu gde je. Pa proverite.